Ćao svima, jedno od najčešćih pitanja koje dobijam jeste: Cile, kakav mi treba računar da bih sve igrao na high? E sad, to uopšte nije teško, znači jednostavno odeš i kupiš sve najskuplje, najbolje komponente i to je to. Ali naravno to nije poenta, znači poenta je da za što manje para igramo sve na high. Tako da, znači zato se ovaj klip zove najjeftinija zver, a šta ja podrazumevam pod zver? Znači mislim da možete sve da igrate na 1080p, da dobijete 60 frame po sekundi i to sve sa vrlo visokim podešavanjima. E sad neko će reći, to nije zver, zver je da može 4K i bla bla bla, jeste, slažem se, ali znači za naše prilike je realno ovo zverčuga. Tako da, hajde mi da idemo, ali pre nego što idemo, prvo da kažem, znači naravno sve ovo što sam ja rekao, to je sve što ću reći, naravno ne, ako zaista želite kupujete, ne morate se držite kopijom plota, znači uzmite i vi malo istražujte, znači od početka na ovom kanalu smo promovisali da i vi zapravo nešto morate da, jeli, istražujete i da vidite šta je zapravo dobro. Tako da, jeli, nemojte da samo slepo pratite. Ali dobro, hajde mi da krenemo. Također zapravo još pre nego što kreneš jedna stvar. Zapravo, ovo je jako loše vrijeme za ovaj klip, zato što ću za relativno malo vremena da izađu komponente neke nove. Tako da bit će malo ćemo morati vjerojatno da radimo update, ali dobro, kada dođe vrijeme za to, onda ćemo napraviti, jeli, opet klip. Dobro, hajde mi sad da krenemo, znači da vidimo komponente koje sam ja izabrao. Znači, za početak procesor, kao što vidite, izabrao sam AMD FX8350, mislim to je legendarni procesor, mislim da ne moram ništa kažem o njemu, ali evo ukratko, znači AM3 Plus socket, 4 GHz frekvencija, ali naravno ovaj procesor može jako lako da se krekuje. 32 MB cache-a. Naravno, ko želi Intel, može bukvalno za iste ove pare da uzme i 5. Ali ja nekako više volim AMD, zato sam se i odlučio za njega, znači cena mu je nešto malo manje od 200 evra. E sad, pošto smo se odlučili za AMD, naravno treba nam i neki hladnjak. Zašto? Recimo ovi novi AMD-ovi što su izašli imaju brutalne kulere, ali ova malo starija serija, ovi kuleri su im malo onako ne baš najsrećniji. Mislim, naravno možete ga koristiti, pogotovo ako ne želite odmah da trošite puno para pa da uštedite, pa onda posle skupite para i kupite neki brutalni cooler. Ali ako želite odmah sve da rešite sada, znači bilo koji aftermarket cooler bit će dobar. Evo, recimo ja sam izabrao ovaj, koliko je što, nekih 18 evra možda. Znači Thermal Take Contact, ja mislim se tako čita, 16. Znači on će sigurno biti vrlo dobar, ali naravno, kao što sam rekao, možete koristiti ovaj njegov stock cooler, pa onda skupite pare za neki brutalni cooler, pa onda možete lepo i da overclockujete i sve. Tako da, eto, idemo dalje. Treba nam matična. Naravno, ovdje morate neku kvalitetniju matičnu, nemojte da štedite, zato što matična je vrlo bitna komponenta. Znači, ajde, šta, ja sam izabrao ovu Asus 970, znači ona košta nekih 100 evra, malo manje od 100 evra, ali u suštini bilo koja, znači ono 90 plus evra će vam biti dobra. Da vidimo šta ova sve ima, znači kao što vidimo, zapravo ovo je loša slika, ajde da uzmemo neku drugu, evo ovde. Znači vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, imamo ovih USB-ova, imamo eSATU, onda unutra imamo, ovdje imamo, vidimo, dva SATA konektora, tako da vjerovatno ima i ovdje još dva, ajde da vidimo. Da, ima 6 SATA konektora, znači ovdje imamo zapravo još 4 onako, da se ulazi, ali ne, ovaj ne, horizontalno, nego vodoravno, ne vodoravno, nego, znate što ću kažem, sad sam i ja skroz zabagovao, ali dobro, znači kao što vidimo, sasvim ok, matična. Grafičke kartice, izabrao sam R9 380, koja košta nekih, pa ja mislim da ovo nekih 220 evra, možda malo jače. Zašto sam nju izabrao? Zato što za te pare mislim da nema bolje. Vi možete da uzmete recimo GTX 960, koja je otprilike isto negde ovde, malo jeftinija, ali je i slabija. Tako da ono, vidite, znači jednostavno šta bi vama više odgovaralo, ali ja mislim da je ova grafička onako sasvim ok izbor, znači R9 380. Dobro, idemo na RAM.
RAM je, znači 8 GB nam je dovoljno. E sad, znači ovo zaista nema ono što god da uzmete, jeli, to je to. Evo, ja sam se opredelio za HyperX Fury, znači 2 puta 4 GB. Vi ako želite dodatno da uštedite pare, možete da uzmete jednu od 8 GB, ali ovo vam je bolje zato što imat ćete dual channel. Još je ovo 1866 MHz, tako da ovo je onako sasvim cool izbor. Znači idemo na memoriju, znači hard disk, ono, ja mislim da je terabajt sada ono neka normala, da već 500 GB nije to to. Znači uzeli smo Seagate, Barracuda, 1 terabajt, ja mislim da je 7200 obrtaja, 64 MB buffer, znači i ona košta nekih, pa mislim da ovo nekih možda malo manje od 50 evra, možda 60 evra, nisam računao tačno. E sad, naravno, vi možete da uzmete, ovo bi bilo dobro, ovo bi svakako treba da imate jedan hard disk za skladištenje, i naravno, ako ste pri parama, znači SSD obavezno, zato što, znači ja bukvalno mislim, ako biste me pitali koja je jedna jedina komponenta koja najviše utiče na brzinu, ja bih rekao SSD. Tako da, znači, definitivno moja preporuka da pored ovoga dodate i jedan SSD i na njega instalirate Windows, i onda će računar da vam leti. Dobro, idemo na napajanje, znači u suštini bilo koje 500 W napajanje će vam biti dosta za sve ovo. Međutim, ja sam ovdje našao ovo jedno cool, znači košta, koliko je ovo opet nekih, 60 evra. Znači 60 evra, 735 W, ima 80 plus bronzu, modularno je, još svetluca, tako da ono, ja mislim da je ovako ono ok izbor, ali naravno, ako želite nešto ozbiljno, znači uzmite neki gold certifikat, uzmite, znači opet da bude modularno, itd. itd. Ali opet kažem, znači ovo je onako sasvim ok izbor, znači samo da je neko kvalitetno i da ima barem 500 W. Znači nemojte da uzimate recimo ono 500 W, ono ne znam, LC Power, ono to je, nemojte jednostavno. Tako da, znači neko kvalitetnije, 500 W i bit ćete ok. I naravno treba nam kućište za kraj, recimo ovo kućište sam baš našao onako cool, znači košta 5000 dinara, koliko je to, nekih 45 evra, znači 45 evra, opet ovo izgleda sasvim lepo, znači jako lepo izgleda, ima i filtere, ima i ugrađene ventilatore, ima zapravo poprilično dosta mesta, recimo koliko ima clearance za hlađenje, ja mislim 160 gde piše, evo ga, znači kulera 160 mm, što je zapravo sasvim cool za ovu cenu, i vidite koliko imamo još ugrađenih ventilatora, tako da ovo je zaista jako, jako lepo kućište, imamo i prozor, znači Thermal Take Versa N21, znači ono, zaista sasvim cool kućište za malo para, da spakujemo sve, ali naravno ako i ovdje želite da uštedite malo, znači uzmite, možete i najobičnije kućište, ali ono. Znači, da zaključujemo šta smo rekli, procesor ok, to je da vidimo gde biste mogli štediti, gde ne. Znači, procesor nema štedenja, hladnjak, znači, kažem, može 100 cooler, ali da bez klokovanja, ali ako želite klokujete, znači neki malo bolji cooler, ali u svakom slučaju preporučujem neki aftermarket cooler. Na ploči nemojte da štedite, znači mora neka bolja, grafička je, znači to je to. RAM memorija, opet možete uštediti, uzmete jedan od 8 GB, ali moja preporuka je da se držite ovako 2x4, eventualno uzmite sada 8 GB, pa onda kasnije dodate još 8, opet imate dual channel i imate 16 GB RAM-a, ali jeli, mi ovdje gledamo što jeftinije varijante. Ali to je ono što sam rekao na početku, znači koristite malo vaš mozak, nemojte sve da samo slepo pratite, istražujte. Hard diskovi, mislim ovo je u prilike, to je ta cena ovdje, sve da hoćete uštediti, ne možete, ali znači moja topla preporuka je da još SSD bučnete. Na napajanju nikako nemojte da štedite, znači obavezno neko kvalitetno od minimum 500 W i kažem kući što opet, znači tu možete neko jeftino, ali i ovo je dosta jeftino, jako lepo i ima lepe specifikacije, tako da to je to. I za kraj, koliko će sve ovo para da izađe, znači sve ovo zajedno, tutto completo, košta oko 700 evra. Znači to je jednostavno cena najmanja moguća ako želite da imate ono zveri, jeli? E sad, postoji mogućnost da ako želite, naravno uvijek možete kupiti recimo polovno pa nađete jeftinije, ali možete nađete jeftinije recimo ono na kupujem prodajem ono od likova nekih, ono pa sad možete nađe negdje da nema garancije itd. Znači tu možete da prođete zaista mnogo jeftinije, recimo sve ove iste komponente, to jest ista jačina,
biste mogli nađete možda ono ne za 700 nego za možda već 550 evra, ali znači, jeli mi se držimo ovog, da kažemo, zvaničnog kanala. Tako da, to je to, ja mislim, znači, kao što smo rekli, morat ćemo vjerovatno da pravimo updateovanu verziju ovog klipa, zato što će relativno skoro da izađu neke nove komponente zanimljive. Tako da, to je to.